Ja sam Anđela. A ja sam Nađa. I ljudi, danas vam snimamo jedan pa malo onako chill video, ali vama zanimljiv. Kao što vidite, ja sam se spremila, našminkala, kosu sam oprala. Jako mi se sviđa trenutno. Samo treba da se obučem, Anđela tek treba da se spremi, znači zakasnićemo 100%. Nećemo. I nas dve idemo da se slikamo. I posle treba da se nađemo sa nekim mojim društvom, da možda odemo malo na piće, tako da će da nam bude super. Moram da se našminkam, vidite kako u odnosu na mene našminkana prelepo. A ja da se obučem, tako da krenimo. Imam ideju! Znači, slušajte me dobro. A? Moram da se preskučim. Ubit će me zbog ovog. Slušajte, ja ću da se našminkam najodvratnije na svijetu. Ja mnogo volim da se šminkam, volim da izgledam onako lijepo. Ona to zna, ona zna koliko puta sam ja nju terala samo da se ona našminka kako bismo lepše izgledali na slikama i sve. Jer stvarno volim šminku, ali naravno nemam ništa protiv da budem ovako puna bubuljica kao što sad možete da vidite. Ne znam šta mi je s licem uopšte. Ali, ću sada da se našminkam odvratno, najodvratnije na svijetu, jer će ona da se zapita da li sam ja u stvari normalna i da li sam dobra i vidjet ćemo njenu reakciju. A ljubit će me, nemamo vremena, kasnimo, treba da požurim, bit ću odvratna, to će da je... Mislim, možda mi ne kaže ništa, zamislite. Idemo. Idemo. Ovako, predlažem da stavim puder skroz, da ga ne razmažem kako treba i naravno linija da se i da previše stavim pudera kako bi bila razlika između vrata i lica ogromna. Zamislite ovako nekako se ostavim. Čelo neću da našminkam. Ali opet da ne preteram mnogo, da ne bi provalila, da je zezam. Ovdje ću da stavim kao, a ovdje neću. Ličim. I stavit ću ga samo tu ispod oču, inače njega i ne stavljam, ali dobro. Ubit će me. Vidite kako mi ni boja nije. Dobro. Dobro, nećeš ni da razmazim. Šta sad? Bronzer, to ću da preteram. Znači da preteram. Ovo ću ja provali da se zezam. S jedne strane ću dobro, s druge neću. Tačno. Jedva čekam leto, ljudi. Mislim, uskoro će zvanično leto. Ali, hoću kažem, jedva čekam prelepo vrijeme. Ovdje kod nas u Francusku je čas lijepo, čas loše. Tako da, prašno. Treba mi... neka boja. S jedne strane ću ostaviti malo više, s jedne malo manje. Neću da primim baš preveliku razliku, da ne bi provalila da je zezam, ali ono, znatno što ona može da provali. I vidite, ovdje sam se malo umazila, tu ću da se pravim da nisam vidjela. Vidite kako neprecizno i aljkavo se šminkam. Užas. Ovo će da provali da je zezam. Čekajte. S ovom četvicom na kojoj je ostao malo puder, ipak ću da prekrijem ovo. Nešto mi bode oči. Previše. Jel idete negde na more? Pišite mi obavezno u komentarima. To jest ne samo na more, već gde idete za letnji raspust. Da li neko ide u neke daleke zemlje, države, mesta. To je isto. Druga mi neka paleta treba. Šta kažete na ovom ovako debelo? A? Šta mislite o mom make-upu? A sad, još kad budem preterala sa... Obrve... Obrve ću da nacrtam senko. I to ću baš onako da ih izrazim. Ubit će me adaktar, će da me ubije moje adakveke, vidite, moram da idem na korekciju, toliko mi nedostaju,
Ali ovo, kad budu vidjeli šta radim, pa ja sam mrtva. Kada stavim crveni karmin, a ja nikad ne nosim crveni karmin. A obrvice, obrvice kao pijavice. Znači, lijepe 600. Usta ću da precrtam. Jo. Sad kad mi upadnu slobodu, kada ja se derim? Ja sam ga najebala. Mene malo strah. Probam da pronađem. A nisam samo još da stavim highlighter. Kako se zove ona iz Rata? Iz Rata? Da, ona žena što je. Čekaj. Što je? Što radiš? Nije to ona. Što to gledaš? Ma ništa, ništa, ništa. Šta si joj radila? Što? Ađela, molim te. Što? Pa šta? Pa zašto ti je obrve i šta ti je s očima? Mislim, okej, ti imaš ispade za usta. Pa nisam završila. Tako ćeš. Pa što? Pa što, pogledaj ovu obrvu, kako ti djavu, gledaj ovu, predebilo je, ali ova je odvratna. Nije. Si djavu, kako ti djavu, Ađela, nećeš tako da ideš. Što? Šminkam se 3 sati, ti sad držaj mi kažeš da mi nije lepo. Okej, ajde, oči bi mogla da prođe, ali ne s tim karminom i ne s tim obrvom. Zašto? A zašto? Zašto ja nisam nikad crven karmin? To nije crveno, to je pink rose Barbie, ono tvoje Mac, jel? Ne. Ne laži. Stavila sam onaj NYX, gde je? Evo ga. Ne lupaj, nije ti to togo. Jest. Ne lupaj. Jeste. Ali stavila sam samo jedan sloj tanak. Ođe lako. Izmazala sam te, sorry, ali... Upropastila si mi šminku sad. Ne možeš tako, koji ti đavo da te vidim? Zašto? Pa prvo ovdje... Evo kaži. Što? Neću što staviš u vidu, mislim ti se opet ođeva. Pa šta šminkala sam se da vidim? Ja tako te vadim neću. Zašto? I šta bačiš? Po ovo. Ođeva, ne sprdaj me preko ti đavo. I vako da vežem kosu, mislila punč. Ađela, si ti normalna, znaš koga je ovog razliku ovdje imaš? Pa možda nisam lepo razmazala, mogu da... Pa naravno, prvo, Ađela, skidaj te obrve prvo. Pa šta mi fali, Ađela, sve mi se moja adaptera izbrisala, moram na korekciju, a mnogo su bile lepe. Pa nisu bile takve, koju si te boju uzela? Pa stavila sam sinku, nemam više ovako. Kako nemaš? Daj, stavit ću sada... Čekaj, pomeri se. Hoću da stavim highlighter. Ej, slušaj me. Prvo, ta šminka ti ne ide sa tom odećom. Ako ćeš tako blesavo da se našminkaš, onda moraš blesavo i da se obučiš prvo. Za meni obrve i za meni... Pomeri se. I za meni... Pomeri se. Što? Sprdaj me, koji je djavo. Koliko sam stavila... Nemoj, molim te, Ađela, šta radiš? Jo, evo, razmazala sam. Razmazala sam! Sve jedno, neću tako da ti stikam drugo moje društvo tako da ti vidi neće. Zašto? Sramota te od mene. Sramota me da si tako. Si normalna, Ađela. Nođa... Si ti čorba, koji ti će ovo pogledati? Nođa, toliko sam videla na Instagramu da je ovo moderno ovako ispod očiju. O, kaj to? I Marija to stavlja stalno. Dobro, ne toliko. A ako hoćeš toliko, onda treba ti bude isto na oba oka jer ovdje imaš iljak, tamo nemaš. Šta radiš? Pa Danica mi rekao da se stavlja i na čelo. Aj ne sprdaj me, sad me zezeš. Ne. Ja ne razumim, Nađa, šta je s tobom? Šta je problem? Jer se spremam ovdje 3 sata ti... Ja neću. Sad ću ti kažem kod mame. Pa ajde da te vide mami i tata. E sad ću baš da pita. Si normalna? Pa šta mi fali? Čovjek je lep iznutra, ne s polja. Pa onda nemoj da se slikaš i nemoj da ideš nigde ako ćeš da budeš lep iznutra. Tebe sramota od mene. Da, takve da. Onda bolje se nisam našminkala. Ađela, pa bolje. Prvo, ovo je crveno, to je pink roze, a ovo je naranđasto. E sad ću sad da snimam i da te stavim na YouTube, šta me vređaš. Ađela, bože. Jel ti ne vidiš na šta si se napravila i koji ti djava? Pa meni se sviđa. Istakla sam highlighter kao što sam videla na Instagramu jednu sliku. Nađa, šta ti? Ajde pitamo Džin. Sam lijepa, Ađela? E, sam lijepa. Tulec. A? Šta? Šta si jebati? Što? Nisam lijepa.
Pa naravno da nisi, gledaj na što ličiš. Ne sviđa ti se? Ali gdje si našla tako na belo? Belo? A nis, a oči su mi lepe? Da. A obrve su joj lepe? Ne. Gina, možeš da kažeš da je ružno sve? Dođi kod. Gina, iskreno mi kaži, neću da se naljutim. Da li ti se sviđa moja šminka? Ne. Ne? Ne sviđa ti se? Ne, ne, maskara, nije to to. E, ti se sviđa moja šminka ili ne, iskreno? Ne. Ne? Gdje su naš? Neću, nije da idem. Ne moraš da ideš ćao. Gdje je naša? Nađa, ovo je bio prank. Hvala Bogu, pomisla sam da si poludela. Ja sam se sad pokidala od smeha, Gina, ovo je prank, šalila sam se samo. Pa, prva stvar, ne znam kako možeš, mislim, slušajte me, zašto sam poverovala, zato što Nađa stvarno ima ispade, ali ovo je previše. A drugo, sad ćemo da kasnimo i pašće na mrak, tako da skidaj 30 sekundi i šminkaj se normalno. Ja ne mogu da verujem, majko mila, šta si ti napravila od sebe? Mislim, ajde kao pomislila sam, ovo i može da prođe, ali samo to da ima na faci bez ovoga, ovoga ili ovih groznih obrva. Mislim da bi bilo bolje da ovaj video završimo, da ja požurim jer se nađe da me zakolje. Nadamo se da vam se ovaj video sviđa. Tako da kapiram, nećemo ovdje snimati što se slikamo. Malo highlightera. Hoćelo. Pa dobro, nisam ništa. Pa u majicu, normalna! Ne možda biti u majicu, jer je odvrtna. Hvala ljudi, lajkujte, komentarišite, vidimo se. Ćao! Ćao!